Gördü. Polis. Ovo su kuću sirotinja i otimačina napravila. Srbiji je Bog odredio da se buni! Ne damo opštinu! Ne damo! Od oktobra ću biti u Skupštini. Oni su tebe ucenili. Ti si svoj čovjek. Znači šta je u tvojom interesu. Čekaj, pored ovolikog bogatstva, ukaži mi da bude domazet. Ja, oče, imam svoja načela. Dete, gospode, jedno jedino dete. Ne traži mnogo. Jesam li ja tebi rekao da se gubiš od da je na tebe moja kuća mi ostala pusta. Znaš ti šta da uzmeš od Đorđa Katića? Jelov je ko crni jasan. Nađi nekog sa kim možeš da rodiš. Ovo je tvoje ako mi rodiš sina. Misliš da ja ne znam od koga je deti? To neće biti moji unuci. Vojska ide za prerom. Mađim digo bunu. Zvoni iz sve snage, zvoni dok god možeš. Ajmo! Dever vam je seljački zelenaš, a svekar radikalski hajduk. Zašto si skupio narod? Da branimo naša ustavna prava i sloboda. Ti si nikakav čovek. I još gori otac. Đorđe je moj muž, ovo je moja kuća. Ovde se radi o narodu i njegovoj slobodi. Nikad se u Srbiji ne radi o narodu i njegovoj slobodi. Ne, vojsko! Udri je! Razbijaj! Mrtav čovjek nije pobeđen. Mi, Katići, slučajno živimo.